Našla si poslovnog čovjeka koji je trezan, koji može da je zadovolji, a ti nisi mogao i ona te ostavila. A, ti se radiš, te ostavila žena, a šaki? Rade, šali, vole, vole me, brate. Korona da ima, niko ne bi i golubovi ne bi živjeli da ima korona. Ljubimci šetaju, ono ko bagi maske, ovo, to je politika, ono, kakva korona. Zašto mi je taj samopac? To nisi zadovoljio, jednostavno. Eto, rekao sam ti, više nemoj da me pitaš. Eto, sam noć to pio, nisam ja. Spavao s njom. Pa, eto, to ti to. Jedan i jedan su tri, znaš ti to? Jedan i jedan su tri, eto. Jedan i jedan su tri. Pa ti si nepismen, brate. Nije valjda. Pa jedan i jedan, kako može bude tri? Pa kako? Pa spoj! Čekaj, jedan, jedan. Kako brojiš? Jel svojim prstom brojiš? Jedan, dva i ovaj jedan, tri. Ti mene... Jel to? Ej, ti si moj brat. Ali kako jedan, jedan, drugo? Pa lepo, kad brojiš aj trećim prstom, šta je to? Jel to tri? Jedan, jedan. E pa je to vidiš da brojiš trećim. A juj, jesi glup, ko to će? Pa ti si nepisni. Ja, sam ja džabe bosanac. Ako si ti Mađar, ja nisam. Ti mene, aj kad bi me neko drugi rekao, a ti meni rođeni brat, kažiš, ne jedan, jedan si tri, a ti si ne bismo morali. Tvoj brat, jedan i jedan, to je jedanac. Ja. A ne tri. Tri. To da se naučiš da su tri. Tri. Ja. Jedan i jedan ko? Tri. Jedanaj. Aj napiši dve jedinice. Aj napiši moj brat. To mi je rođen brat, ali da me rođen. On meni kaže da je jedan i jedan. Ne, ne pričam niski, mi da samo mogu da mi stigu. A ne, ne. O, tek sad ćemo vidjeti šta će se. Šta će se sad. Slavića mi kaže na zovima. Neću da je zovem. Opet će kurva, brat. Opet će kurva. Ne. Jer ovo je moje bradu. Znaš, kaže, mnogo lepu belu bradu. Što ti je rekao? Ja. Neće brati tvoju, imaš ti onu motoru, te ste. I ima moj komšija, samo ne, pa uvek opet izdaje. Kad ja to da upazim i dolazim na Dembrije. A nije zraveć. Otišta da radi. Pa da ne pričam ja. Ne.